Marko, mnogo sam nervozna, kosa mi je šargarepa boja, nisam stigla, nemam na ostrovu stvari, pa sam htjela s toga da te zamolim, dok nisu ugasili svetlo u apartman, kad nominujem pa posle nekog vremena, da li bi me pustio da spakom u džakovima, da imam, da dolazim uredna i normalna u emisijama, mislim, vidi na što liči. Pustit ću te, ali se za sad nominuj. Friseri neka rade šta znaju sa ovom mojom kosom, više neću da se farbam, oparbat ću se opet u smeđe. Pogledala sam od kako sam se probudila, kad sam se videla ovo gledala. Lepa si, ajde. Meni je tako svako. Što se tiče nominovanih, počet ću od Žane. Žana mi je mnogo draga, uvek je tu za mene, kao i ja za nju. Jedna mi je od najdražih ženskih osoba u kući. Uvek kada mi je teško, sa njom mogu da porazgovaram o svemu. Uteši me, da mi savjet. Sa njene tačke gledišta... sa njene tačke gledišta me uputi u... me posavetuje. U dobrom odnosima sam sa njom. Nikada nisam imala za divno čudo ni jednu svađu sa njom, čak ni sukob mišljenja. Ona vodi svoj reality kako ga vodi. Ja ga vodim, mislim, ne vodim ga sa Zorom, nego vodim ga ovde kako ga vodim. Totalno smo, što se tiče realitija, iskreno... Šta mi je? Što se tiče realitija, Marko, totalno smo... ja i apsolutno ništa ne zamiram, ima pravo da se bori na način na koji ume i zna. To izaziva reakcije kod ljudi, smatram da želi da izazove reakciju kod ljudi. Što bi ona pričala svakome što misli i što bi bila iskrena, što bi bila ista kao napolju. Ne vidim poentu i ako ona želi da izazove reakciju kod ovih ljudi, ima pravo na način na koji ume i zna. Ne moraju svi da budu iskreni i da pričaju ono što zaista misle, da bi se ovim ljudima svidjeli. Ovim ljudima i ne treba da se svidješ, tako da i ja je podržavam u svemu što radi, autentična je, ima drugačije mišljenje od drugih. Tako da, što se tiče njenog odnosa sa Markom Markovićem, zaista ne znam, niti je ispitujem, vidim da su zajedno. Smatram da su u skladnoj, ili ste u vezi, jeste? Bez veze smo, ali super nam je u odnosu. Dobro, bez veze, u odnosu ste super. Ako ljudi bez veze ovako funkcionišu, onda bi trebali da se ugledaju na vas i ovi koji su u vezi. Nisam videla apsolutno nijednu svađu među vama, verovatno imate razmirice i svađe, ali nikada nije došlo do psovanja, polivanja, grebanja, izgovaranja monstruoznih reči, kao što u vezama ovde dolazi, počeo od moje. Tako da, ako je vama bez veze tako, svi koji su u vezi bi trebali da se ugledaju na vas. Poštujem te to što imaš svoj stav, što ne želiš da imaš seksualne odnose pred kamerom zbog svoje ćerke, zato što ne radiš neke stvari degutantno i tako i treba. Nikome ti nisi dužna ovde da se objašnjavaš, rekla si da si u odnosu. Ostalo ti znaš najbolje kako ti je kad te gledaoci budu pitali, ustaneš i odgovoriš u skladu sa pitanjem gledalca. Bitno je da je tebi lepo i da mnogi u vezi bi trebali da se ugledaju na vas bez veze. Hvala mi. Što se tiče Marka, eto i Marko bi mogao da se ugleda na odnos Marka Markovića i Žane i mnogi ovde parovi. Smatram da voli Sanju, smatram da je posvećen maksimalno, smatram da je za primer bio kada je ušao ovde i kulturan i fin momak i lepo građen i lepog fizičkog izgleda, mogao je da bude sa svakom devojkom, ušao je u to druženje sa Sanjom i u tom druženju se videlo da je poštuje i znala sam da će ući kad tad u vezu, na pamet mi nije palo da će veza biti ovoliko turbulentna, gde izgovaraju jedno drugom najužasnije stvari, ali opet kažem, nisu jedini. Da li ovaj prostor to izaziva u njemu ili Sanja, vidjet ćemo kada budemo izašli odavde. Postoji emisija Narod pita, ko će koliko da bude zajedno posle ovog realitija. Sve to zavisi apsolutno od njih, pa ćemo vidjeti da li je do prostora. Inaćemo u Narod pita. Da, da li je do prostora ili jednostavno nisu jedno za drugo, kao i mnogi. Tako da, prema meni je uvek fin, kulturan, izbegava da razgovara sa mnom kad Sanja nije tu. Razgovarala bih sa njim, družila bih se sa njim, jer je momak ovako, mislim da ima odlične poglede na svet, odlične poglede na život. Ne bih mu savjetovala da bude agresivan, da pluje devojku, da se ponaša, da izaziva
ili ovaj prostor ili ona u njemu sve najgore, jer treba da izađe odavde. Ako ne ostanu zajedno, treba i on kao muškarac, kao što se muškaraca tiče, mnogo im je lakše. Baš sam sinoć sa Zorom razgovarala. Mogu da kažu sve ovo igra, ali šta je sa ženama, razumeš? Pogotovo sa majkama koje imaju decu, počeo od mene. Tako da on i može na neki način da se, mnogo se više žene iskompromituju u ovom realitiju od muškaraca i ponize. Tako da, evo, ostalo je 3 mjeseca, to sam vam rekla i u kućici, to je tamo desno kod bazena, da se pozabavite vašem odnosu, da se trudite koliko toliko, da vas ljudi pamte i da vas porodice gledaju na neki drugi način, jer trebate posle realitija i ti kod tvoje da odeš, i ona kod tvoje, i obrnuto, da se posvetite vašem odnosu, ali sam videla da vam utorak to ne ide baš za rukom, da se primate apsolutno na sve, da se vređate, ponižavate. Mislim da trebate da obavite jedan ozbiljan razgovor i da vidite šta vam smeta i da stavite na papir, što su i nama rekli gledaoci, šta budi kod tebe takva reakcija, šta kod nje izaziva onakva reakcija. Smatram da si trebao u izolaciju da spavaš, jer je Sanja prva rekla da ima poverenja u tebe. Tu bi dokazao stvari, a i znam da te niko ne interesuje, osim Sanje, ni Žana, ni apsolutno ni jedna devojka. Nisi trebao da dozvoliš sebi da gubiš honorare zbog gluposti, bit će ti žao sutra, preko sutra, nema potrebe zaista za tim, trebao si da spavaš. Ako Sanji smeta što si sa Žanom, trebalo je da pođe sa tobom, da ti ispoštuje kao momka. Ako ti to zahtevaš sa tobom u izolaciju, nema potrebe, ovo je najveća glupost zbog koje može da se izgubi honorar. Najveća glupost. Tako da si ti svesno uradio to. Bio si jedno večer, onda si došao, videla sam tu spavaću sobu, posavetovala sam te, uradio si po svom. To nije apsolutno nikakav dokaz ljubavi, niti bilo šta, to je boleščina iskreno što si ti uradio. Najiskrenije. Sa Markom ne provodim toliko vremena, osim kada je sa Sanjom. Žana mi je mnogo bliska i draga. Retko ko da je preko puta Žane, ga ne bih poslala u izolaciju. Zoru, mamu i tu još par ljudi koje poznajem već godinama, jer Žanu poznajem 2 godine. Ostavit ću nju, a poslat ću Marka u izolaciju. Hvala, Miksi, puno. Hvala tebi, Markić. Sljedeći je Filip Car. Filipe. Izvoli, sad sve ono što si dobacivao odande, izvoli. Ovdje malo može potrebno. Dobro, ne žurimo nigde. Da. Ima do jutarnjeg dosta.